Ovo je priča koja onako zahteva malo širi kontekst. Evo, ja sam baš ispratio medije, samo se o tome pisalo. I ti si se, Matora, venčala prošli utorak. Jeste. U Crnoj Gori. U Crnoj Gori. Ti si kum. Tako je. S mladim na strani. A di je mlada? S Matorin, ali da, koje nema strane. A koje sa njih strane? Ovo je onaj drugi. Moja drugarica, najbolja, Tamara Marić. Ok, evo ovako. Sad, poteglo se tu mnogo pitanja. Zašto u Crnoj Gori? Zato što ovde to nije dozvoljeno. Tako je i nekako je bilo najbliže. Nitina želja, koliko smo pričali, znaš, ono, volila bi da nekad to bude takvo venčanje na moru, ovako, onako, pa sam malo oslušnula tu nju. Osluškivala i, eto, ovaj, napravila sam sve to nekako brzo, nekako se desilo spontano, brzo. Sve sam sama organizovala, nikad više neću, znači, ništa da organizujem, preselo mi se. Nikad više neću da se ženim. Ma idi bre, čoveče, svadbe, dekoracije, svašta nešto. I eto, desilo se to tamo. Razmišljali smo prvo da li idemo u Amsterdam, ali eto, dole smo odlučili. E sad, znaš što vam znam, vi ste se sada najnormalniji venčali, znači najnormalniji matičar, sve, i tamo ste zavedeni kao bračni par. Tako je, da. Je li ona uzela tvoje prezime? Kako se tako toga dobro? Jeste, jeste. Prihvatila je moje prezime. Tomić je uzela. Tako je, Tomić. Znači ti si... Čekaj, sad ja pričam gluposti, ali kao je ličan. Ona je mladoženja. Čekaj, da. Jel to ima sad te razlike? Ba ne, zato što, znači, ne znam, pa me zanima. Kada su istog pola, supružnici, jesi tu uzima prezime, biraš čije ćeš, jel se ta neka strana vodi kao ne ili apsolutno ravnopravno? Ne, biraš kako hoćeš, da ćeš svoj kao... Inače, znači, biraš kako hoćeš, ali eto, Anita je, prvo nisam ni znala da će uzeti moje, ali naravno da mi je laskalo, i eto, izabrala je moje prezime. Mogla je ona da uzme Anitino. Da, mogla sam i Anitino, ali tu nema pravila. Pre nas su se neke dve devojke, ne znamo dakle koja zemlja, isto su se venčavale dole u Crnoj Gori, na primjer, obe su bile u venčanicama i onako, svaka je zadržala recimo svoje prezime. I svaka je platila po pola svoje strane. Takvi su stranci. Zamislim, sad je onako slika neka Matora u venčanici. Ovde je situacija bila jasnija zato što je Matora bila u muškom modelu. Tako da, nekako je bilo i logično. Logično bila je ta podela u startu drugačije. E sad, nešto me zanima. Kod nas se to ne računa. Je li tako? Pa, kod nas nije zvanično to. Čekaj, kod nas nisu priznati istopolni. Ne, ne, nisu. Što znači da vas dve u Srbiji niste venčani? Da, ali isto tako mogu da se promene, meni je advokat koliko je objasnio, lična dokumenta, ako baš želiš, prezime, ličnu kartu, da ne bude više Stanojlović, nego da bude Tomić, ali brak kao brak, to kod nas još uvek nije, eto, regulisano. Znači, ovde se to ne pri... Jel tako? Ili ja grešim? Da, i ja tako pa. Znači, u Crnoj Gori ste u braku, ovde možete da ludujete. Tako je. Ovde se naračuna. Ovde se naračuna. Nije prevara. To samo kad odu na more. Kad odu na more, nema sa strane. Da, na moru nema. Ovde je ukošteno. Sve obrnuto kod dana. Sve. I ono što prego što sad krenem u priču i sa vama, znam za tvoju želju da se ostvariš kao majka. Jest, da. Šta se dešava na tom polju? Pa pričali smo to i pre nego što smo doneli odluku da napravimo tu svadbu. Meni je to onako, a mogu slovo kažem, bio uslov da ispoštuje tu moju želju. Nekako ja sam dosta starija od Anite, 12 godina sam starija od nje. Kuca taj sat, što bi se reklo. I sve veće i veća mi je želja. Nadam se da će sledeće godine se to desiti. Znači van telesno. Ali ti želiš da ostaneš drugo? Da, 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 ja. Ja to jedva čekam da vidim. Ja čekam da prisustvujem tome. Pošto Anita ima već sina, eto, podže. Ja neću prisutovati oplodnji. Ja ću prisutovati i oplodnji. Ja to moram da vidim. Ja moram da vidim kako će da počne. Od početka do kraja da ispravljaju situaciju. Ali je stvarno spektakularan moment će da bude. Znači, Matora trudno šeta sa Anitom za ruku u odelu. Ja bih volao da se to dešava i u realitiju. Pa da gledam sve to 24 časa. Joj, zamisli to da dobijem od Kulića apartman. Jo, vidi, top. Jo, majko. E, kako je bilo, Đeviću, da ti si kum, kume? Ono čega se sećam, bilo je super. Što sam u 2 sata popodne počeo da pijem pod tolikom temperaturom. Bilo je stvarno super, šalim se, svega se sećam. Evo, zamolit ću režiju da krenemo. Ja sam stavio ovde malo u košuljici kad šta, ali možemo već sada da pustimo malo da komentarišemo neki lider. Ja to neću gledati. Ne, ja sam čak i probrao da eto tu bude. Da objasnite. Da li vi slobodno voljno vstupate u životnu zajednicu i životno partnerstvo sa Stanojević Anicom? Razmisli. Da. Ovo ja vrištim, to je nenormalno. Da li vi slobodno voljno vstupate u životnu zajednicu partnerstva sa Tomić Jovanom? Znači, pa smišljamo? Da.
Još ću vas, Jovana, kao i vas, Anita, pitati da se na osnovu člana 41 zakona o lica istog pola izjasnite o budućem prezimenu. Da li zadržavate svoje prezimena ili eventualno mijenjate Jovana ili Anita? Evo ne kaže Anita. Epa, ja ovako želim da uzmem Jovanino prezime. Tako da Bravo! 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 Iako se svi čude i ne veruju jednu, neka su promašili svoje živote, pa ne promašim da. Ja ti kažem da obećavam ti i zaklinjem ti se na vjernost, na ljubav, da ću za tebe i tvoje dete uvijek biti tu. Bez zadrške i bezoslovno, hvala ti što si moj život upotpunio i što ćeš biti moj život. Bravo, matora! Bravo, matori! Dani godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Sa nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Djedović bio najveselija, dobro i reši čisto. Ma ja sam bila na stolici. Ne, ja imam najbolju sliku, svi se, njih troje se ljube, ja držim čašu. Mislim da imam tu. Mislim da se stavim to potom. E, ovako, kako ti sad kad ovo gledaš? Malo me, nešto sam malo osjećajna, Bože, svašta. Malo emo. Možda treba da dobiješ. Ne. Ja to kad čujem da se matori dešava, stomak me zaboli. Da, Bože, kako, to je isto kao. Kad kaže motora u PMS-u za meni. Ne, rekla sam Đedović jednom, hoćeš doćiš kod mene, ako ne mogu, stvarno se osjećam loše. Pa dobro, šta ti je? Pa rekao, boli me stomak. Pa kako, kao šta, imaš neki vir? Rekao, dobro sam, kažem, ti to imaš? Probao me sa svih strana. Čekaj, pre nego što, evo sad malo i čujem vaše komentare. Matora, nismo stigli ovaj da se vidimo i da pričamo, ali ovaj potez onako je vrlo hrabar, evo i ti si rekla i prihvataš Janitu i da. Njeno dete i ti nekako veruješ u tu ljubav i da. Je li imaš onako, kao sad ćete mi vas dvoje reći, ali ajde, ona je zaljubljena, pa on, i sama si eto ti naglašavala, to je prava ljubav, to je ljubav bez ikakve koristi, bez ikakvog interesa, mislim, odakle ti toliko poverenje u nju, mislim, čim ste spremna bila da se uzmete? Pa, prvo nisam imala, to je sada najviše i komentarišao, zato što sam ja strogo, znači, ja niti ono odbijala od sebe, tamo nisam htjela nikako, ma kakvi ja zaljubljena. To je jako se to posljednjih dva mjeseca onako već u meni vidjelo, da bežim, kako ti kažem, od toga. Jeste hrabro i jeste možda, neki kažu da sam brzo donela odluku, ali sam definitivno sigurna, to nikad nisam bila sigurnija, ali najviše tome doprinela Anita, zato što prvi put osjećam da onako kako sam ja voljela možda neke osobe, koliko sam sebe davala da se meni sad neko daje. Tako daje. Da. Dobro, vidi, razliku godinama je najmanja stvar, to nema veze, nego evo Anita pred tebe imala heteroseksualnu vezu, da, tako? Da. I ti si je sad preobratila, ajde tako da kažemo. Kao i svako. Da, kao i svako. Izvini, ja uopće ne znam, ovo je izašlo ovako. Nemaš neku frku da se to je možda, ne znam, ono, kao... Da se ne vrati, zaište. Da. Ma nisam, ja generalno kad ulazim u takvu vezu, ja to ne gledam da li je ovako, onako, meni je žena. Kad uđem u bilo kakav odnos sa nekom devojkom, a evo, pogotovo sad sa Anitom, ne gledam to, niti strepim. Pre, možda dok sam bila mlađa, jesam, imala sam tu nesigurnost, tu nepoverenje, stalno nešto, naš mučite, kopkate, ali sad više to stvarno ne. Ne, to je to dobro, ajde, sa srećom to da bude. Marko, kako ti gledaš na sve te ovo kao kuk? Znaš kako ja gledam na to? Ja gledam na sve ljubavi, uvek kad se zaljubim, uvek mislimo da su to sve prave ljubavi. I svaka i jeste nekako prava dok ti je lepo. Kad ti nije lepo, nije ti više prava. I svaka naredna nam je opet prava. Tako da, negde ja na taj način, ja nisam neki ljubitelj preterani tih generalno brakova i ne mislim da papiri nešto znače ljudima u životu, niti da će spasiti nešto. Ja sam nekako uvek bio ekspert za razvode, kao što rekao. Ali, ako je ljudima stalo do toga, ako to ljude čini srećnima, ja ću uvek sve podržati. Sve ono što ne ugrožava nikoga, dobrovoljno, uz dobrovoljni pristanak dvoje ljudi, ja ću uvek podržati ako se ljudi vole, naravno da ću uvek to podržati, pre nego bilo šta negde drugo gde te teraju, natežu te ili radiš to zato što neko očekuje od tebe. Ima mnogo nesrećnih ljudi koji žive samo onako zato što misle da se to očekuje od njih.
ja ih poznajem poprilično. I onda, kada se neko odluči na takvu stvar ili na život sa nekim, na bilo koji način koji ih usrećuje, ja ću uvek podržati. Zato što znam poprilično nesrećenih ljudi u brakovima. Negde možda i zato nisam negde preterani ljubitelj tog papira, zbog toga što sam video mnoge brakove kako ne funkcioniš. Sandra, kako ti gledaš? Jel bilo, kako ljudi gledaju na ovo? Jel više ono, osuđuju, čudno im je... Šta su tebi govorili u tvojom okruženju? Iskreno više je bilo pozitivnih komentara. Naravno, bilo je i onih hejterskih komentara, kako vas nije sramota. Skrnavite ono, skrnavite ovo. Međutim, ja se više davno ne osvrćem na takve komentare. Što se tiče samog braka, ja nisam verovala Matoroj uopšte u bilo kakvu svadbu. Ona mene pozvala na svadbu i rekla je svadba je 11. I ja sam rekla, vaši. Da. I mislila ovako, ma kakva svadba, kaže cica moja, kao, pa, ženo li ideš, hoćeš da kupiš ljudima? Rekao, pusti bre Matoru, molim te, lopeta gluposti, dođe taj 11. Ona tri puta ima da se i uda i oženi i razvede i ne znam ja šta. Međutim, ovi, kako su dani odmicali, kako se pripremala ta svadba, ona kao, ali dolaziš, pa ja hotel, pa ja spremila, pa ja avion, karte. I ja pozovem Tamaru njenu. Ovaj koja je inače jako moja dobra drugarica, pozdrav s njom prilikom. Volimo te svi, znamo, kumo. Svi te volimo, najbolje si na svijetu. I ona mi kaže, ej, kao, uzela sam ti karte. Ja kao, znači, svadbe ima, okej. Ja ni tu nisam poznavala, to sam zamerila Matoroj. Rekao, da li je moguće izašla si mjeseci po dan, nisam upoznala sa Snajkom. I ona sa Snajkom upoznala dan pred svadbu. I ispostavilo se da je totalno sam imala drugačiju sliku. Moji komentari vezano za Nitu Reality su bili totalno drugačiji. Bilo bi glupo da sad kažem bilo što drugačije. Ali sam imala prilike da je upoznam i shvatila sam zapravo koliko je negde i krhka i jako mlada i jako zaljubljena i negde svu moguću vrstu zaštite koja je bila potrebna u kom god obliku je ono u ovom momentu našlo Matore. I ja to apsolutno podržavam. Brak, ne, istopolni brakovi ovako, ne interesuje me. Ja sam negde sličnog razmišljenja kao Đedović, da mi papir ništa ne znači. Tako da, možda se i ne udam. Ali, šalim se, ne šalim se. Tako da, mnogo mi je drago što je negde Matora se odlučila na ovaj korak i rekla sam, pitala sam je samo, pošto znam njene labilnosti, ja sam je pitala samo, dok sam sama bila u jednom momentu, jesi sigura da je to to? Da. Ona je rekla, ja kažem, pogledaj me u oči, znam te kad lažeš kao zlu paru. Ona kaže, Sandra, veruj mi, to je to. Po prvi put u životu imam osjećaj da nije neko sa mnom ko me za nešto koristi. Ne mislim ja o novcu samo, nego za bilo šta da me koristi. Prvi put imam osjećaj da me neko čuva i sklanja od svega toga. I sam čin da ona pristane ipak da tako nešto ko nije, ipak je to dokaz. Matora je imala kroz prošlost primere da su je koristili pa čak i za kuvanje. Znači, to je bio i to jedinstven primer u istoriji da je neko koristio za kuvanje. Prego što krenimo, imaćemo i telefonsko uključenje da čujemo šta kaže narod, šta narod misli, to je uvijek naš. Šta narod misli, to je od presudnog značaja za sve.